Ko je uopšte napisao? Prodavnica čudovišnih ljubimaca. Dobrodošli u moju prodavnicu čudovišnih ljubimaca. Pomoći ću vam da nađete svog ljubimca. Koga želite? Želite nekad imali ljubimca? Da, imamo ljubimca. Lava. Divno. Lavovi su uvijek bili dobri sa čudovištima. Daću vam savjet. Uzmite Sireninu glavu. Odlična kopija. Poslednja verzija. Želimo je, uzmi je, želimo je. Mama, kupi nam to, uništit ćemo mnoge gradove i bit će jako zabavno. Ne, to neće tako ići. Vi da se igrate, a ja da ga šetam. Ma daj, pogledaj ga, vidi kako je visok. Blizu smo. Sedi, uradio si ceo posao. Ajmo kući, idemo kući, ajde. Hajde! Rekao sam da idemo! Zašto gledaš kao da si video nešto? Loša životinja! Stani! Loš mamak! Stani! Ne diraj ga, on je vrlo opasan. Kako si ušla ovde? Bilo je otvoreno. O Bože, stari mi, skoro zaboravim da zatvorim vrata. On je vrlo komplikovana životinja. To je samo igračka. Mama, ja sam sebi našla. Mnogo ga je teško kontrolisati. Samo sa Majlijom možeš da ga čuvaš. Želim jednu, ženo koja si me rodila, želim igračku. Da, mama, bit će nam sigurno šetnje sa njim, ja mislim. Pa ne znam. Sredo, Paxli, gde ste? Sredo, Paxli, kuda ste otišli? Oba! A, tu ste, uplašili ste me. Drago nam je, mama. Zabavljajte se onda. Samo nemoj da mu staneš na igračku, mama. On ne voli kad mu se staje na igračke. Kakav je ovo horor? Igračke! A, u mojoj kući! Ne, igračke ne mogu biti u mojoj kući dok sam živa. Slatke su i odvratne. Rekla si da je to jezivo i grozno. Da, ko će koristiti igračke? Nastavimo. Doviđenja. Moja omiljena životinja je lav. Pišite vaše u komentarima. Pomozite mi da izaberem. Vidi kako strašna maca. To je Cartoon Cat, njega godinama niko ne uzima. Ajmo dalje. Maco, niko me ne trebaš. Maco. Pomozi mi, on će me pojesti. Veruj mi, Paxi, toliko si neukusan da će te pljunuti za 1, 2, 3. Rekla sam ti. Mačko, užas. Izgleda da je maca pobegla. Idemo brzo, Paxi.
Imamo još jedno čudovište, ali on je vrlo opasan, tek je stigao i nije još na tržištu, ali ću vam ga pokazati. Evo da vidite. Aha. Vidite? Da li vam se sviđa? Ovo je Hoogie Woogie from Friday Night. On je baš cool. Ali mogu da ga samo vama prodati. Moramo da ga sakrijemo od radoznalih očiju. Ali zašto? Zato što on ne treba da ima lajkove. Ako bude imao puno lajkova, onda će biti puno videa o njemu. Baš puno videa o njemu. Pa da li želite da ostanem bez ljubimca? Požurite i brzo lajkujte. Uskoro ću ga imati. Pugsley, pričaj za mene. Hvala. Pa, nemate ništa drugo? Imam jednu ljubimca. On je vjerojatno za vas. Dugo sam ga lovio, znate. On je vrlo opasan. Da. On je vrlo opasan, da li ga želite? Da. Izvolite vaše čudovište. Hajde, požuri. Hajde. Polako, polako. Da. On je tako jeziv. To je samo pas. Baš je strašan. Tako je. Mama, treba nam novi butler.